Poštovani predsjedavajući, poštovani kolege odbornici, smatram da je povrijeđen član 105 Poslovnika o radu Skupštine, u kojem stoji da predlog odluke i drugog akta iz nadležnosti Skupštine mogu da podnesu gradonačelnik, gradsko veće u prvom stavu itd. Predlog akta podnosi se u obliku Komisije Skupština i mora biti obrazložen. Dakle, bacam akcenat na mora biti obrazložen. Obrazloženje sadrži pravni osnov za donošenje akta. To postoji. I tehničke službe su odradile svoj deo posla, tu nema. A razlike za donošenje i ciljeve koji se žele postići. Ja imam primjedbu na to. Dakle, nije primjedba na rad tehničkog dela i ljudi koji su radili tehnički deo promjene plana, već govorimo o političkom obrazloženju. Da bi ušli u neku izmenu, moramo da donesemo političku odluku. To je potpuno legitimna stvar. Ljudi koji su vlasti odnosno političku odluku da nešto uradi. Dakle, mi ovde ne znamo zašto se menja plan detaljne regulacije grada. U obrazloženju to ne stoji. A mora da stoji po Poslovniku i dalje piše ciljeve koji se žele postići, obrazloženje svakog rješenja kao i ocenu potrebnih finansijskih sredstava, načina i mogućnosti njihovog obezbeđivanja i tako dalje i tako dalje. To u obrazloženju nemamo i ovaj akt nije mogao danas da bude na dnevnom redu Skupštine. Skupštinska služba je morala da vrati predlagaču akt. Uzmite primer da bi vam to pojasnilo malo bolje. Uzmite primjer Beograda na vodi. Kada se donose planska dokumenta koja su vezana za Beograd na vodi i u Republičkom i u Skupštini grada Beograda, govori se o projektnoj dokumentaciji za Beograd na vodu. Tako i ovde treba da govorimo o tome da li je to autobuska stanica, da li je poslovni prostor, to je uopšte nebitno i to je potpuno legitimno. I ja evo konstruktivno predlažem da napravite kratku pauzu, ubacite 2-3 rečenice u obrazloženje, politički deo, napišite zašto se to radi, da li zbog autobuske stanice, to mora da bude sastavni deo ovog odluke koju danas donosimo. Inače, ovo ne može da bude na dnevnom redu niti Poslovnika. Na vreme, gospodine Jokoviću. Ja neću dalje diskutovati, nećemo ni mi iz odborničke grupe zajedno za Zaječar, jer ćemo znati u čega se ovo radi, kažem, u tehnički deo se i stručni ne mešamo. Zahvaljujem. Poštovani predsjedavajući, poštovane kolege odbornici, mislim da je bilo u redu da izađe prvo izvestilac i da obrazloži zašto ovo radimo. Kako da raspravljamo o kući koja se ruši, a ne znamo zašto to radimo? Da li tu treba da zidamo nešto novo, ili je to nečiji hir, ili su to neki privatni interesi, mi ne znamo o čemu se ovde radi. Menjamo plan detaljne regulacije za 5 hektara i nešto grada, a ne znamo zašto to radimo. Ja sam vam malo čas pročitao da to nije po Poslovniku i niko ovde ne može da me ubedi da je to po Poslovniku i predsednik Skupštine je morao da vrati taj akt, jer akt nije u skladu sa Poslovnikom. Ja ću da iskoristim priliku još jednom da kažem da obrazloženje sadrži pravni osnov za donošenje akta, to je lepo napisano i to je sve u redu, a razloge za donošenje i ciljeve koji se žele postići. Znači, koji je razlog, koji je cilj? Ja se izjavljam što pričate, odnosno ste imala pre. Ne, gospodine Stefane, ne možete vi mene da prekidate. Vi možete posle, kad ja završim, da kažete bilo šta. Ali dok ja govorim, imam 10 minuta pravo da govorim o temi. Da li ja govorim o temi? Recite mi da li govorim o temi.
Ne govorimo o povredi Poslovnika, to smo završili, vi ste konstatovali da sada nije dan, da je noć, vi ste to konstatovali i ja sam to prihvatio. Skupštini ne može da vrati I ja sada sve što nije po Poslovniku predsednik Skupštine je dužan zajedno sa sekretarom da vrati. Sve. Član 71. o kome je predsednik Skupštine obavezan da uvrsti u dnevni red svaki akt. To možemo da sednemo i posebno da pričamo. Ja kažem da je na dnevnom... Ne govorim o povredi Poslovnika, govorim da ovo nije u skladu sa Poslovnikom. Da li to znači da ukoliko vi izglasate, a svašta ste ovde izglasali u prethodnih 3 godine i sada perete ruke od toga, da li to znači ako izglasate da je napolje noć, da ja ne treba da izađem za govornicu i da kažem da je ipak dan? A to hoćete mi kažete. Ja čitam Poslovnik u kome stoji, da ponovim, mora da stoji razlog za donošenje i ciljevi koji se žele postići ovom odlukom. Obrazloženje svakog rešenja kao i ocenu potrebnih finansijskih sredstava, načina i mogućnosti njihovih obezbeđenja. To u ovoj odluci ne stoji. Ona je u tom delu manjkava. To je politički deo priče, nije greška tehničkih službi, bilo koji je ovo radio, odradio je sve dobro, nemam primedbe na tehnička rešenja. Ali mi ne znamo zašto to radimo. Ne znamo zašto stvaramo troškove grada. Kako ćemo mi znati da je cilj realizovan? Kako ćete vi da izađete na televiziju, bilo koju nije bitno, i da se pohvalite da ste postigli cilj? Koji je vama cilj? Malo što sam vam govorio o tome na koji način radi republička vlada, na koji način radi grad Beograd, na koji način rade svi poštujući zakone i ostala akta koje to određuju. Znači, govori se o Beogradu na vodi, jasno i glasno. Mi ovde trebamo jasno i glasno da kažemo autobuska stanica. Ako je to autobuska stanica, ništa loše u tome. Ne vidim šta je loše. Ako je to za nemačku firmu, čini mi se zove Weber, ili tako, opet ništa loše. Ali ovde mora da stoji koliko će radnika biti zapošljeno, koliko sve to nas košta. Pazite, ovde se menjaju neki delovi unutar Timočanke. Ukoliko ovaj investitor odustane, ako se radi o JP Weberu, ja ne znam, evo, unapred ne mogu da budem siguran, ali moram da nagađam, jer ne piše ništa ovde, šta ako oni odustanu, a mi smo promenili plan, dođe neko drugi posle 7 dana i kaže, znaš šta, ne želim ja ovo ovako, ne želim da mi prolazi saobraćaj kroz zemljište u kome radi, pa ćemo opet da menjamo. I opet bez obrazloženja valjano. To zaista nije u redu, ja ne mogu da se načudim da se ovako ponašate. Ovde u obrazloženju stoji izmena plana pristupilo se na osnovu odluke o izmeni plana. To je u redu. Doneta je odluka o pristupanju izradi strateškog procena uticaja za životnu sredinu i tako dalje. I sve je to u redu, navode se lepo brojevi, parcele i tako dalje, lako bi nam bilo za diskusiju, ali mi ne znamo osnovnu stvar, ljudi. Mi ne znamo šta, zbog čega donosimo danas ovu odluku. To je osnovna stvar. I to je obaveza po Poslovniku koja proističe iz zakona o lokalnoj samoupravi, a naš Poslovnik je u skladu i statutom grada. Vi ne poštujete zakon o lokalnoj samoupravi, ne poštujete statut grada, ne poštujete ni Ustav samim tim. A da ne govorim o tome, pazite, to je bila praksa i u ranijem periodu. I ja sam stalno slično govorio. Vi ste rekli da od decembra menjate kurs. Ja sam to prihvatio. I svi mi iz odborničke grupe Zajedno za Zaječar smo to prihvatili. Kada se radi o kružni tok, isto nije bilo, radilo se protivzakonito. Kada se radi o mostu kod Glujevcu, isto nije bilo, radilo se protivzakonito. Kasnije kada su menjani planovi detaljne regulacije, nije opet u obrazloženju bilo da se to radi zbog mosta, već se
Vidimo iz dokumenta zbog čega se radi. Ovde su ovom promenom obuhvaćene još veliki broj parcela, imate u obrazloženju, koje su i vlasništvo privatnih firmi, privatnih lica i tako dalje. I tim je obaveza vaša veća da objasnite zašto sve to radi. Pazite, možda je to odlično rešenje, možda ćemo mi da glasamo za to. Nikakav problem to nije, da se kaže to radimo zbog autobuske stanice, ako je tačno, ja sam čuo glasine, ja zaista ne znam. Mislim da je gradonačelnik i govorio o autobuskoj stanici ranije na sednici Skupštine, o investiciji u objektima bivše Timočanke od strane nemačke kompanije, sve je to legitimno, sve je to u redu. Ali mi moramo u ovu odluku, u obrazloženje ove odluke, da unesemo te podatke, da znamo zašto to radimo. A umesto toga šta mi dobijamo kao odbornici? Mi dobijamo dokumentaciju koja nije potpuna, trebamo da se obratimo, normalno nije potpuna zbog obimanosti i tako dalje, trebamo da dođemo na sajt grada pa da pogledamo neke druge stvari, da se informišemo. Dobili smo dokumentaciju popodne juče oko 4, zaista nemamo dovoljno vremena da toliko obiman materijal pregledamo, a istovremeno ne znamo zašto se sve to radi. Šta vam je teško, ljudi, da napravite kratku pauzu od 5 minuta, ubacite 2 rečenice, to je potpuno legitimno. Potpuno legitimno da kažete mi to radimo zbog autobuske stanice, ako je autobuska stanica. Ako nije autobuska stanica, nešto drugo, nebitno. Politička volja je vaša, imate pravo, snosite odgovornost, a istovremeno i zasluge, ako je to dobar potez. Kažem, mi smo spremni čak da ukoliko vi to lepo obrazložite, da je to zbog toga i toga, da glasamo za. Kao što smo prošli put glasali za neka kadrovska rešenja koje ste predložili. Zato što su dobra. Nama nije problem, zato što smo opozicija, da stalno budemo protiv nečega što vi predlažete. Ne, ukoliko je to dobro, mi ćemo jasno da kažemo to je dobro za grad. Generalno, uvek sam za to da delovi grada i ceo grad ima planove detaljne regulacije, da ima sve akte ispod generalno urbanističkog plana grada, jer znam da je to prepreka za dobijanje dozvola i tako dalje, i uvek bismo to podržali. To nikakav problem nije. Ali u ovom slučaju morate da nam kažete zašto se ovo radi. Sećate se kakvi smo sve u prošlosti epizoda imali i kakvih sve avantura i sa javnim preduzećem Urbanizam, pa sam ja ovde sa ove govornice vama govorio da to preduzeće neće moći da zaposli kvalitetan stručni kadar. I vi ste suprotno zalaganju odborničke grupe Zajedno za Zaječar izglasali da se osnuje, posle 3 godine vi to preduzeće likvidirate. Znači, mi smo bili u pravu. Kada smo govorili za kružni tok, sada vidimo da smo bili u pravu. I most koji je napravljen potpuno nepotrebno, koji je planiran za neki drugi grad, pa je onda ta konstrukcija trebala da se nađe mesto negde, pa je nađeno mesto u Zaječaru. Dakle, zaista apelujem na vas, dajte neka izađe neko da obrazloži ovo, ili pak u 2 minuta u obrazloženju promenite 2-3 rečenice i da znamo zbog čega danas donosimo ovu odluku. Zahvaljujem na razumevanju.